Do početka svetskog šampionata u Beogradu ostalo je tačno 4 nedelje. Emisija Vreme rvanja upoznaje vas sa najvećim zvezdama ovog sporta. Ko je jači, brži, izdržljiviji, kada govorimo o njima, teško je reći. Ali jedno je sigurno. Braća Viktor i Mate Nemeš ulivaju strahopoštovanje svakom rivalu. Najjači rvački bratski tandem rodom je iz Sente. Nemeši, blizanci Viktor i Mate, od ranog detinjstva zajedno otkrivaju sve rvačke tajne. Šta god možemo da izmislimo, takmičimo. I kući sve jedno šta radimo, trčanje, tegove, rvanje isto malo. Dobro, sad već ima puno razlika. Ranije smo, kad smo bili u istom kategoriji, onda je bio baš rivalitet između nas. Sad već počeli smo da pobognemo jedan drugome, tako da zbog toga i kad smo kući, nemamo s kim da radimo, onda uzmemo ja njega, on mene i tako spremamo za takmičenje. Kad smo bili klinci, bili smo u istom kategoriju. I sad da ne lažem, 5-6 puta smo rvali, a normalno jednom ili dva puta. I svaki put me pobedio Viktor. Pre, ne znam, 10 godina smo odlučili da neko ide gore sa kilama, a to je bio Viktor, a ja sam skidao. A i dan danas, sad pre ovog pripreme smo rvali malo i igrali fudbal i svako hoće da bude bolji od drugog. I jedan i drugi osvojili su medalje na evropskim i svjetskim šampionatima. Mate je evropski šampion 2021. U finalu je deklasirao Poljaka Bernateka. Viktor je do titule svjetskog prvaka stigao posle pobjede nad Rusom Čekirkinom u Parizu 2017. Da li im je to nešto najlepše u karijeri do sada? Nije pobjeda, nego koji meč sam izgubio. To je bio 2020. u Beogradu, u svjetski kup, kad sam izgubio od Vlasova. Zato što on je dvostrukni olimpijski prvak i taj meč, svejedno kako, izgubio sam, ali sam osjetio da i ja mogu njega da dobijem i ja mogu da uspijem da budem jedan dan olimpijski prvak. Prošle godine ovo je finalno evropsko prvenstvo, jer ja normalno ne bacam tako puno zahvata, više u parteru, a u finalu sam uspio da bacam šulter i 4-0 je bio gotov meč. Uvek pripremljaju do savršenstva. Tačno znaju šta treba da urade kada su na strunjači. Izaberu pravo rešenje i protivnik je po pravilu nemoćan. Najviše volim levi šuter zato što mogu da kažem to sam prodao skoro svakom rvaču. Svarno bacio sam olimpijskog prvaka Koreanca. Onda na olimpijadu 2016. sam bacio Iranca, tako da dosta puta sam bacio to šutera i mogu da kažem da bacio sam ovog Mađara koji je bio prošle godine olimpijski prvak. Isto sam bacio levi šuter, tako da to mi taj bacanje koji najviše volim. Najviše volim ovaj šuter jer stvarno sa šuterom sam bio prvak Evrope, ali s parterom i Aufreiser. Sve je drugačije kada Viktor gleda Matea ili Mate posmatra svog 5 minuta starijeg brata. Teško, jako teško. Kad je bio evropsko prvenstvo, ja nisam nastupio kad je Mateo tamo kad je bio prvi. Zato što sam spremao za kvalifikacije na olimpijadu. I preko interneta sam gledao i finalu jedva sam gledao. Meni srce, ja mislim, 180 je kucao, tako da jako teško, jako puno stresa, ali na kraju kad je uspeo, onda sve je bio lepo i ja sam bio srećan. Ja mislim, celu reprezentaciju je bio srećan. Mene najteže gledati bratu borbe, stvarno. Lakše kad ja grivam, jer kad gledam Viktora, ajde, ja odgrivam još jednu borbu,
stvarno puno teže, nervozan sam, zato bolje kad ja odgovem prvo takmičenje pa posle gledam, jer stvarno ako on ima prethodni dan meč, onda kao da sam i ja igrao taj dan. Nedavno su proslavili 29. rođendan. Na svetskim i evropskim šampionatima i igrama Viktor je osvojio 6 medalja, Mate 3. Učiniti to u rvanju je neverovatno ostvarenje. 24 godina sam u rvanju i non stop treniranje, treninge, pripreme i mogu da kažem, meni je jako lepo da imamo dobro društvo, mogao sam skoro ceo svet da vidim i spremate za život. Ako uspeš u rvanju, onda ćeš uspeti u životu. Nema teže, ja mislim, ako izdržiš ovo rvanje, u životu sve je lakše. I jedan i drugi bili su na olimpijskim igrama. Viktor 2016. u Riju, Mate prošle godine u Tokiju. Sada su potpuno posvećeni svetskom šampionatu u Beogradu. Ovaj godina imamo svetsko u Beogradu. Ja u Srbiju, u rvanju, niko nema tako da dva puta svetski prvak. Tako da za ovaj godina mi cilje da to uspem. Sad imamo još više od 3 meseca da spremamo. Ja mislim da bit će sve super i da svetsko će biti najlepše takmičenje. U Beogradu imam šansu da budem prvak sveta i onda posle tu je i Pariz, vidjet ćemo. Prvo da uspem u Beogradu i onda sve je lakše. Za ovo se trenira, za ovo se živi. Svetsko prvenstvo u Beogradu. Ovo je za nas velika, velika čast i zadovoljstvo da možemo da organizujemo prvi put u istoriji našeg sporta seniorsko, svetsko, rvačko takmičenje u Beogradu. Posle niza održanih velikih takmičenja u našoj zemlji, praktično od 2003. godine do danas, eto, pripalo nam je to zadovoljstvo da možemo da po prvi put organizujemo seniorsko prvenstvo sveta. Pripreme su u velikom toku, sve ide nekim svojim tokom. Nadam se da će sve biti kako treba, da ćemo ugostiti veliki broj gostiju iz inostranstva. Očekujemo da će učestvovati učesnici iz preko 70 zemalja sveta. To samo po sebi znate i sami, to je velika odgovornost od trenutka kada dođu, kada uđu u našu zemlju. Sve je na nama da ih ugostimo, smestimo, da sve da bude kako treba, a nadamo se da će naši takmičari također na strunjači pokazati da su i dalje među najboljima i da će nastaviti da postižu sjajne rezultate kao do sada. Ovaj sport stvara zdrave ljude. Ovaj sport pravi velike šampione. Rvanje je naš sport! Svaki olimpijski sport mora da ima prave uslove za trening. Rvanje posebno, jer je od početka u programu olimpijskih igara. Naš najtrofejniji olimpijski sport dobio je ono o čemu se godinama sanjalo. Rvačku akademiju u Kanjiži. Imaju je skoro sve zemlje koje su rvanju dale velike šampione. U njima se uče osnove rvanja. Sva lepota sporta koji je od početka u programu olimpijskih igara. Sada ju je dobila i Srbija. Vojvođanska rvačka akademija na 3000 kvadratnih metara u Kanjiži. Projekat koji je realizovan posle uspešne saradnje vlada Srbije i Mađarske. Ceo projekat je vredan oko 3,3 miliona evra. Od toga je otprilike 90% obezbedila mađarska vlada, a ostalih 10% je obezbedila opština Kanjiža. Znači, možemo biti zahvalni i našim gradskim ocima da su nam pomagali, da su to videli da to ipak u Kanjiži to će nešto značiti. Imamo trening centar u Kanjiži, to je Rvačka akademija. Odakle sportisti nižih uzrasnih kategorija, sad i devojke, odlaze u školu i imaju usklađene termine za trening. Imamo 49 kreveta, imamo 15 soba i jedan apartman. Oni naši članovi koji su iz daleka, znači naši članovi su iz Kanjiže do Kragujevca, iz 12 klubova su ovde i
muškarčići, tako da kažem, znači i momci i devojke. Imamo veliku sportsku salu od 800 kvadrata. Onda pored toga imamo normalno svlačionice kao svugde, jer ova zgrada služi i za organizovanje raznih priredbi, znači i rvačkih takmičenja. Imamo još opremljenu teretanu, imamo normalno bazen, bez toga rvanje ili borilački sportovi teško mogu da, i imamo bazen za relaksaciju. Ja mislim da sportisti samo mogu da sanjaju da imaju ovakve uslove. Stvarno, ovde u akademiji sve imaju što treba za trening i za napredak. Imamo ovde i kuhinju i restoran za decu. Imamo ovde i sportskog psihologa koji nam svake nedelje 2-3 puta navraća. Imamo sportskog lekara koji isto 2-3 puta je ovde. Vojvođanska rvačka akademija namenjena je onima koji vole rvanje, svim uzrasnim kategorijama. Reprezentativci Srbije pripremaju se za svetsko prvenstvo i kad god mogu dolaze u prelepu salu akademije da odrade trening. Ovo je jedinstveno mesto u Srbiji što se tiče rvanja. Znači, ova akademija, evo pogledajte, snimljeno je sve. Maksimalni uslovi, znači mi to u Srbiji nigde nemamo. Videli smo to u Bugarskoj, Bugari to imaju, u Turskoj smo bili na pripremama, u Turskoj to takođe ima, konačno ima i u Srbiji, znači to je sportska akademija Kanjiž. Posebna priča su mladi rvači. Rade pod nadzorom izvanrednih trenera, nekada velikih asova koji su osvajali medalje na najvećim međunarodnim takmičenjima. Počeli smo s jednim radom prošle godine, u septembru mesecu, i to je bio prvi deo onaj gdje smo, moram da kažem, i dosta stvari učili i naučili i videli nedostatke da bi u ovoj godini školskoj to sve izmenili i normalno krenili sa jednim drugim radom. Pa treniramo prosto jednostavno ovako kad se napravi jedan ovakav kompleks i kad na svakom treningu ima 30 do 40 rvača, onda je lako biti dobar trener. I to je jako dobro što imamo ovakve uslove i ovakav dobar sparing, pošto i klubovi iz Sente, iz okoline, iz Kanjiže, ne samo stanovnici akademije treniraju, nego i okolni klubovi dolaze na trening i zajednički treniramo. Mi smo počeli prošle godine u septemberu da radimo tu. Od 14 do 20 godina su tu dece. Ima njih oko 25-30 dečaka koji stalno stanuju i spavaju ovde i radimo s njima ovaj trening. Vidi se napredak, ali treba će im još vremena da postignu veće rezultate, evropske, svetske. Ja se iskreno nadam da će tu od ovih momaka što su stanovnici akademije i iz ovih okolnih klubova iznedriti opet da li jedan Nemeš, Fris ili Štefani. Naši takmičari koji ovde borave cele godine, njih 24, oni idu u razne škole, u Kanjiži, u Novom Kneževcu, u Čoki, u Senti i u Subotici pohađaju srednje škole. Ujutru ovde je ustanak, doručak, odlazak u školu, vraćaju se ovde, posle podne učenje, trening i tako to iz dana u dan. To je najbitnije da vidimo da se oni tu se dobro osjećaju. Pa uvek kad je nešto novo i lepo, onda su uvek svi zadovoljni. Tako je i u ovom slučaju. Znači, mnogo je draže i roditeljima i tim najmlađima kad dođu u jednu ovakvu lepu novu, ovako lepi novu objekat, nego kad je neka stara škola ili stari klub. Za iznenađenje imamo 16 devojčica koje su od prvog dana pa evo do završetka školske godine bili sa nama. Vojvođanska rvačka akademija, pravo bogatstvo. Ustanova koju je rvanje Srbije apsolutno zaslužilo. I zbog rezultata, ali i potencijala koje ima u snagama koje dolaze. Neću da kažem da je najbolja, ali jedna što sam ja vidio među najboljima. U vremenu rvanja danas se upoznajemo šta je to čipe i kereš čipe. Pokazuju zahvate Aleks Ilić i Viktor Nemeš. Dakle, idemo. Čipe, hvat za vrat i bacanje preko kuka, 4 poda ako padne na leđa. Da vidimo sada još jednom kako Aleksa to radi. Dakle, hvat za vrat, bacanje preko kuka, 4 poda. Idemo na kereš čipe. Također, ruka oko struka sada.
Evo, ponovo bacanje na leđa, 4 boda. Dakle, razlika je, ruka oko struka. Kako to lepo i efektno izgleda. Doktor na strunjači, profesor na fakultetu. Nikad nije mnogo pričao, ali je sve savršeno radio. Oni koji ga ne znaju, sada će ga upoznati. A oni koji su ga već upoznali, saznaće sve o njemu. Velika našeg sporta, Goran Kasum. Profesor Goran Kasum, jedan je od najuspešnijih jugoslovenskih rvača iz kraja 80. i početka 90. godina prošlog veka. 6 puta je bio šampion države u pojedinačnoj konkurenciji, osvajač je nekoliko međunarodnih medalja. I posle toliko borbi i takmičenja, dolazak na prvi trening u Beogradski Radnički za njega je već bila životna prekretnica. Interesantno da smo zakasnili na taj prvi trening, bili vraćeni, bio sam sa drugarom, jedni bili smo vraćeni od strane pokojnog trenera Miroslava Čitakovića. Međutim, kad smo već trebali da izađemo, on nas je sustigo i pripitao dakle dolazimo. Kada smo mi rekli da smo sa Novog Beograda, onda nam je rekao ajde vratite se, ali da znate da sljedeći put vam se to neće tolerisati. I tako je bilo. Radili smo puno i vežbe izdržljivosti i snage i naravno i rvanje i uvežbavanje i borbi. Borbe su od prvog dana bile sastavni deo svakog treninga, tako da tu nije bilo neke vrste popuštanja prema nekome koji je možda kažem slabije obučen i tako dalje. Ali jednostavno ja sam se tu, pronašao sam sebe, uživao sam u tome, dopalo mi se to i eto, ostao sam u tome. Iako je sa ekipom Vojvodine 3 puta bio ekipni šampion države, kao rvač Radničkog sa 22 godine izborio je normu za najveće svetsko takmičenje. Jugoslavija, na Jugoslaviji. Na olimpijskim igrama u Seulu 1988. godine Kasum je zauzeo 5. mesto. Za mene je to, da kažem, bio jedan veliki izazov, jedna velika čast, veliko ispunjenje nekih dečačkih snova i nema šta. Bio sam veoma, da kažem, i radostan i ushićen i zadovoljan što ću dobiti priliku da predstavljam svoju zemlju na olimpijskim igrama. Najveći takmičarski uspon dostigao je u godinama koje su dolazile. Osvojio je zlato na mediteranskim igrama u Atini 1991. godine, 3 bronzane medalje, 1 na evropskom prvenstvu i 2 na svetskim prvenstvima, od kojih je prvo osvojio u Italiji 1990. godine. Ta me medalja daleko više obradovala i daleko sam je više, da kažem, i slavio i radovao se tome nego nekakvom 5. mestu na olimpijskim igrama. Te medalje su u to vreme predstavljale više neku, da kažem, emotivnu i moralnu satisfakciju nego neku materijalnu, preteranu materijalnu dobit i neku korist kao što je to recimo danas. Pored profesionalne karijere, Goran Kasum je diplomirao i doktorirao na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja, gde je danas redovni profesor. Nakon završetka te sportske karijere, po povratku sa olimpijskih igara u Atlanti 96. godine, odmah praktično, to je da kažem ta srećna okolnost, odmah sam počeo da radim ovde. Ovde raditi na fakultetu je zaista zadovoljstvo. Ovde su mladi ljudi koji znaju zašto su tu, koji su došli da pokupe što više znanja i eto, trudimo se da im u tom smislu izađemo u susret i da im pružimo to pošto su oni ovde došli. Rvači kao i svi drugi pripadnici borilačkih sportova deluju neumoljivo na borilištu, ali su zapravo pitomi i smireni ljudi. Koje to životne lekcije usađuje rvanje kao sport? To ambijentu u kojem živi ima realnu meru vrednosti, da je neko od nekoga bolji, da je od nekoga loši, da je od nekoga jači, da je od nekoga slabiji. I stalno dobije tu povratnu informaciju i na taj način se stvara vrlo kvalitetna ličnost. I to je jedan od tih razloga zašto se borilački sportovi posebno apostrofiraju i preporučuju u svim obrazovnim sistemima, u svim najrazvijenijim zemljama u svetu. Iako je stasavao uz legendarne rvače i bio deo jednog velikog talasa jugoslovenskog rvanja, Kasum smatra da generacija koja će se takmičiti na prvenstvu sveta u Beogradu ima najveći potencijal ikada. Vrlo kvalitetna generacija, dobar stručni tim koji radi sa njima i materijalni uslovi koji su ipak u ovo vreme, ja moram da to kažem, znači bolji nego ikad. Od njih, koliko ih tamo bude učestvovalo, što u grčko-rimskom, što u slobodnom, što za žene, manje više velika većina, da ne kažemo svi, ali velika većina će konkurisati za medalje. Kome će se posrećiti, to malo zavisi od toga kakav je dan, kakav je žreb, ali nekoliko medalja realno možemo da osvojimo. Osim prilike da se naši rvači dokažu pred beogradskom publikom, prvosvetsko seniorsko prvenstvo u Beogradu ima mnogo širi značaj koji se sagledava na više načina.
korist je višestruka. Prvo u tom organizacionom smislu, jer se zbiju redovi, pojača se rad, intenziviraju se sve poluge. Drugo, u tom takmičarskom smislu, gde se i takmičari dodatno mobilišu i motivišu da to što vrede i koliko vrede pokažu upravo tu na domaćoj sceni. I treće, znači u tom smislu što će tu posle toga, mi smo uvek to primetili, posle takvih događaja poveća se i priliv novih takmičara. Uvek je to tako bilo kada se održi neko veliko takmičenje, kada se ostvari neki uspeh koji je medijski propraćen, onda se poveća i broj klinaca koji dolaze, koji žele da i maštaju o tome da jednog dana budu taj, ne znam, Štefanek, Nemeš, Batunašvili ili tako neko, znači, koji je ostvario takav rezultat. Idemo ka vrhu. Ovo je naše vreme. Svetsko prvenstvo u Beogradu. Živimo u najlepšem dobu našeg Rvanja. Toliko pobeda, medalja, neverovatnih rezultata. Evo kako je to izgledalo od 2014. do 2016. Ta 2014. godina najavila je najlepši period u srpskom rvanju. U glavnom gradu Uzbekistana, Taškentu, Davar Štefanek je pokazao zašto je jedan od najboljih svih vremena. Redom je pobeđivao protivnike u kategoriji do 66 kg. U polufinalu pobedio je Azerbejdžanca Hasana Alijeva. U finalu protiv Iranca Omida Nuruzija. U svim elementima nadvisio je protivnika i osvojio šestu zlatnu medalju za Srbiju na svetskim šampionatima. Prvu još od 1981. godine. Samo godinu dana kasnije, izvanredni Davor Štefanek stigao je do nove medalje na svetskom šampionatu. Zauzeo je treće mesto u Las Vegasu. Te 2015. godine, Viktor Nemeš pokazao je zašto je velika budućnost našeg rvanja. Na evropskim igrama u Baku okitio se srebrnom medaljom. Olimpijska 2016. godina počela je nestvarno. Na evropskom prvenstvu u Rigi srpski rvači su bili briljantni. Osvojili su tri srebrne medalje. Evropski vicešampioni postavili su Davor Štefanek, Aleksandar Maksimović i Viktor Nemeš. Bila je to fantastična uvertira za olimpijske igre u Riju. Tamo je sve o čemu se maštalo četiri decenije uradio Davor Štefanek. Veliki jas u osmini finala deklasirao je Japanca Tomohiru Inuea. Nikad bolji, nikad jači, nikad spremniji u četvrtfinalu, u svemu je nadmašio uvek nezgodnog Nemca, takođe velikog rvača, Franka Štablera. U polufinalu Davor Štefanek je pokazao zašto je veliki gazda na strunjači. Na impresivan način tuširao je Gruzica, Šmagija, Bolkvadzea. U finalu protiv Jermenina Migrana Aratunjana bila je taktička borba, igra nerava, ali u takvom meču Davor Štefanek je pokazao neverovatnu sportsku inteligenciju. Pobedio je velikog rivala, doneo Srbiji posle četiri decenije olimpijsku zlatnu medalju. Prvo odličje za našu zemlju posle 32 godine i Srebra Memiševića u Los Angelesu 1984. godine. Uvek spreman, temperamentan, sa neverovatnim pobedničkim duhom. Za njega nije bilo nemoguće misije. Rvač, trener, direktor u trofejnom subotičkom Spartaku. Dovoljno je samo reći legendarni Sreten Damjanović. A Rvan je za mene sve. Kad bi se ponovo rodio, opet bi to isto bio. I opet bi se to radio. U gradu sporta Subotici posebno mesto pripada rvačkom klubu Spartak. Iznedrio je velike majstore ovog sporta. Jedan od njih je Sreten Damjanović, danas sportski direktor kluba. Eto, ja sam slučajno obišao ceo svet, svi Rvu na svetu. I vidio sam dosta dobrih klubova, međutim, mislim da je rvački klub Spartak najbolji. Moram se pohvalim da imamo 36 evropskih, svetskih i olimpijskih medalja. Nisam našao ni jedan klub na svetu da ima toliko. Pa zbog toga ga svrstavam u najveći klub sveta, a ujedno, što da vam kažem, uvek su se stvarali, ali ne šampioni, nego šampioni koji su osvajali svetske, evropske, olimpijske medalje upravo u rvačkom klubu Spartak. Već kao junior najavio je karijeru sa mnogo medalja. Pa za mene prvi veliki rezultat je bio 66. godine juniorsko prvenstvo Evrope koje se održalo u Silistri u Bugarskoj, jednom gradu Bugarske, i gdje sam ja bio učesnik. Koja kategorija bila, to je bila neka juniorska kategorija, ne mogu se setim.
Uglavnom, tamo sam osvojio prvo mesto i od tog vremena sam počeo da shvatam šta je rvanje, koji je rad u rvanju, koliko treba raditi i samo sam se tome posvetio da bi kasnije došli ostali rezultati. Maestralnu senjorsku karijeru začinio je sa zlatnim, srebrnim i bronzanim odličijima sa evropskih šampionata. Dva puta je bio svetski vicešampion, a na planetarni tron popeo se 1971. u Sofiji. Mogu da vam kažem da mi žreb nije bio naklonjen, ali onda sam pobedio najvećeg rvača tog momenta svih vremena, Roman Ruru, koji je bio i dva puta olimpijski pobednik, prvak sveta i tako dalje, nije bitno, ali važio je za najboljeg rvača u tom vremenu sveta i pobedio sam ga. Stvarno sam, mogu da kažem, bio u izuzetnoj formi i sve se podredilo. Jer da bi uspeo, mora da se sve kocki se slože. Tog puta mi se složilo. I najveći jasovi tog doba zazirali su od neumornog velemajstora Sretena Damjanovića. Volio sam da budem sam. Volio sam sam i nisam volio puno da se zagrevam. Što moje rvače teram sada i teram sam i da se zagrevaju pre borbe. Ne znam, mislim da sam bio poseban i volio sam samoću i gledao sam takmičenje, gledao sam moju kategoriju uvek kad je počela i čekao sam moj red i samo da osetim protivnika, jednak je bilo sve u redu. Za mene više nije bilo prepreke. Imao sam neko ramensko bacanje i dolazak na leđa. To su dva zahvata u kombinaciji, što sam do savršenstva prema svojoj veličini, snagi, izdržljivosti, spretnosti uspeo da napravim, tako da kažem, uz pomoć normalnog trenera i jednog velikog čoveka koji se zvao Bane Martinović, koji je bio osvojio prvu olimpijsku medalju 60. godine u Rimu. On je bio jedan od mojih učitelja koji me je naučio mnogim stvarima u rvanju, a i u životu. Bio pravi čovjek. To što je radio kao rvač sa velikom strašću učio je mlade kao trener Spartaka, ali i reprezentacije. Da bi se ostvario rezultat za takmičara, ja sam pričam kao trener, imate jedan breg. Ima 10 puteva koji vode do cilja, odnosno do rezultata. A samo je jedan pravilan. Veličina trenera je ta da pronađe taj jedan put i da dovede takmičara do rezultata. U rvačkom klubu Spartak moji učenici koji su osvajali evropske, svetske i olimpijske medalje, prva generacija bio je Kasap Karu koji je imao 4 medalje. Bio je 2 puta treći na svetu i 2 puta treći u Evropi. Onda posle njega Refik Memišević, koji je rvao u super teškoj kategoriji, koji je bio prvak sveta, drugi na olimpijadi u Los Angelesu, 2 puta drugi na svetu i treći na svetu. 5 medalja imao i on. To je bilo u klubu. Kasnije Rizvanović, koji je bio prvak Evrope, Maksimović, koji je rvao za Spartak, isto osvajao medalje. Bio je drugi u Evropi, treći u Evropi u rvačkom klubu Spartak. I na kraju Davor Štefane, koji je momentalno najbolji rvač svih vremena, uspeo je da nadvisi sve, što mi je izuzetno drago. Za rvače Srbije na svetskom šampionatu u Beogradu ima reči ohrabrenja. Mislim da je dobra generacija. Neću da govorim o imenima, ali svi oni koji su imali rezultate ovog puta mogu da ostvare rezultat, znači da uzmu medalju, da će biti prvi, drugi, treći, uopšte nije bitno, medalja je medalja. I mislim da će biti spremni ovog puta da ostvare veliki rezultat, a to znači da osvojimo jedno, dve, tri medalje. Rvanje, sport snažnih i odvažnih. Uz emisiju Vreme rvanja saznaćete šta ovaj sport čini toliko posebnim. Vidimo se ponovo za dve nedelje.
Thank you.